Nezavisno udruženje novinara Srbije podnelo je Višem sudu u Beogradu zahtev za rehabilitaciju novinara Slavka Ćuruvije, Zorana Lukovića i Srđana Jankovića, koji su pre 12 godina osuđeni na po 5 meseci zatvora po tužbi Milovana Bojića, tadašnjeg potpredsednika vlade Srbije i bivšeg direktora Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Tim povodom gost vesti je predsednik NUNS-a Vukašin Obradović. Dobar dan, dobrodošli u Vesti. Dobar dan, hvala na pozivu. Šta bi trebalo da podrazumeva rehabilitacija u ovom slučaju? Zoran Luković je i proveo 2 meseca u zatvoru po ovoj presudi. Pa, mi smo se odlučili na ovaj korak jer se naš prvi pokušaj za rehabilitacijom trojice naših kolega 2009. godine pokazao bezuspešnim. Naime, mi smo tada zvanično zatražili od države da rehabilituje trojicu kolega, međutim država ništa nije preduzela i mi smo sada podneli zvanično zahtev za rehabilitaciju po zakonu o rehabilitaciji. Na ovaj način, osim toga što želimo zapravo da ponovo ukažemo na te presude, mi želimo da otvorimo kolegama nekak dalji put ka zadovoljenju njihovih prava. Kao što ste rekli, kolega Luković je proveo 2 meseca u zatvoru, dakle njegova rehabilitacija će omogućiti da on pravnim putem na način koji je pravno legalan ostvari svoja buduća prava. Da li ste imali od 2009. kada ste tražili od institucija da reaguju u bilo kakve odgovore? Ne. Zapravo nikakvog odgovora nije bilo i upravo zbog toga mi smatramo da je to nužno rehabilitovati ne samo ovu trojicu kolega, već i sve novinare koji su prošli Golgotu u Miloševićevom režimu i upravo naši sledeći koraci će biti usmereni ka tome. Mi i pripremamo neku vrstu srpske bele knjige u kojoj će biti svi slučajevi represije nad novinarima, bilo da se radilo o sudskom progonu ili fizičkim napadima. Da li ćete neke nove zahteve za rehabilitacijom podnositi? Hoćemo. U svakom slučaju u ovom trenutku jedan tim naših kolega radi na analizi svega onog što se dešavalo pre svega od 90. odnosno 89. do 2000. godine i analizi tih sudskih slučajeva i na osnovu toga podnećemo nove zahteve i očekujemo naravno da oni budu pozitivno rešeni. Imate li podatke koliko je tih novinara? Ne, zapravo u ovom trenutku upravo zbog toga i kažem radimo na toj beloj knjizi jer želimo po prvi put da na jednom mestu sakupimo sve podatke o tome koliko je naših kolega presuđeno i osuđeno na osnovu prijava poput ove koju je podneo Milovan Bojić i nakon toga ta publikacija će biti objavljena i stavljena na uvid javnosti i bit će korisna, ja verujem, kako novinarima tako i sudijama, budući da evo i sada smo videli u vašim vestima, govori se o reformi pravosuđa, tako da će biti jako interesantno da vidimo, osim toga ko je osuđen, da vidimo i ko je sudio u tim slučajevima. Zašto mislite da je bilo potrebno 12 godina da prođe da bi novinari bili rehabilitovani? Pa zbog toga što je u Srbiji u ovom periodu, da upotrebim jedan pomalo možda grub izraz, ali mislim da on izražava potpunu suštinu ovog problema, napravljena je jedna asanacija medijskog prostora. Dakle, ta asanacija, znači u klasičnom smislu, znači sklanjanje žrtava na bezbedno mesto. Novinari žrtve Miloševićevog režima su sklonjeni u zaborav i mi želimo na ovaj način da ponovo pokrenemo tu temu jer mislimo da naše kolege koje su prošle kroz taj represivni aparat Miloševićevog režima zaslužuju da budu i sudski rehabilitovani, ali i da njihova ta profesionalna borba bude dostojno zabeležena u dokumentima koje će NUNS kasnije objaviti. Hvala vam što ste bili gost Vesti. Hvala vam na pozivu.